Pozdrav za sve koji prate Triangle, evo jubilavni 10. intervju dok traje korona, virus i karantin. Sa mnom su dva momka, Savo Lazić i Miloš Cvetković. Momci, kako ste, šta radite? Pozdrav. Ajde ti prvi, ajde stariji si. Neđo, Vazda, brate, pozdravi za tebe i za ljude koji nas gledaju. Hvala. Evo, usvojio sam ga, nema šta da ti kažem, tu je po cijeli dan. Sad je došao, sad je ovaj policijski čas krenuo od 5, mora u 5 do 5 kući da je. Normalno, mora da se pridržava. Ti što radiš, kako je tamo, ima li korone, brate, kod tebe, ja sam čuo da to ne postoji. Ma kakva korona, ja ću od korona, šalim se, zajebana situacija, evo vidiš da je svugde, trenira se, sedi se kući, gledaju se filmovi, snima se, nema zajebancije. Da ne udave po džepu, bolje ovako. Pa jebe mu mater, nema pojma. Mogu li sad ja da odgovorim? Jesmo mi ja? Mogu li ja pričati? Jebi ga, sve si dobro rekao, evo sad šta. Ništa, brate, tu smo kod njega, evo. Video sam se s njima kad su došli sa Tajlanda. I onda sam kao da ja budem odgovoran, da zaštitim moje, a usput i da se ne smaram kući, došao kod njega i kao sad sam ja u izolaciji sa njim. Tako da, nemojte da mislite da se skupljamo ovde, da sedimo, nego je, kako je rekla ona baba, da se svako koristi svoj snif, da joint ne kruži, to ne postoji, znači u izolaciji smo, brate, i sedim tu i to je to. Imam kući babu i dedu i ne bi da ih zaradim. Tako je, slažem se s tobom takođe. Kako trenirate, kako ubijate vreme? Pa, brate, ono, slabo, iskreno, nema tu sad, ne može ništa ni da se radi preterano, na početku je bilo malo, išao sam malo i do šumica, malo trčkaramo, malo fokuseri, međutim, počela je pomana ljudi, po 50 ljudi po parkovima, joga, snimaju se, fitness treneri i ludila, i sad su nam rebnuli ovo da ne možemo da izlazimo. Tako da, soba, burpi, sklekovi, shadow box i to je to. A realno i treba, tako ne zaslužujemo bolje, vidiš da se ljudi ničega ne pridržavaju. Sad svi hoće da treniraju i da... Slažem se. Stavo. Pa ništa, isto što ti i Cvela rekao, mi smo krenuli nas, dvoje, troje tu, nalazili se u šumice, malo udarali, trčali, da liječimo frustracije i neko unutrašnje ludilo povodom svega ovoga. Znaš šta je varijanta? Ne mogu da verujem da živimo, vidi, ja uvijek volim da krenem od sebe, a mi živimo stvarno među idiotima, totalno. Znači, ovo su kreteni ljudi. Ljudi uopšte nisu, vidi, ja kad kažemo, nije ozbiljnost ove situacije to što je taj virus, sad ćeš ga dobiti i crknućeš. Ne radi se o tome. Ljudi uopšte ne kapiraju o čemu se radi. Ne mogu da vjerujem što Cvele pre kaže. Izašli smo u park da treniramo. Vidi, ja, meni, njemu, ne znam, tu par ljudi, meni je to posao. To je moj život. Ja ako ne treniram, to trpi moja finansijska konstrukcija. Jasno. Meni trpi cijeli život od toga. Ljudi su izašli masovno, ja nikad toliko ljudi, kapiram ja da nisu ni radili, da nema što da se radi, ali odjednom čeče pune šumice nekih ljudi, vidi, našna to prvo, sad ih staviš na testiranje, zna li ko da potrči, ne znaju da trče ljudi, ne znaju da hodaju, pola njih ne zna da hodaju, normalno. Odaju, brate, ko razumeš neke trule palme. Majke mi, je katastrofa. Došli su svi, zauzeli su svi sve terene, sve livade, sve živo. Ja ne mogu da vjerujem da smo mi takav narod. Što je najgore, ljudi s decom još izlaze, brate. Na svoju situaciju ti dete izlažeš riziku. Znaš šta ljudi ne kapiraju? Ja to... Da sad odmah kažem, pošto sam uvatio zalet, da se ne vrtimo oko korone, više nema ni smisla vrtjeti se oko toga. Svako ima neku svoju istinu. Ja se trudim da budem što objektivniji. Ljudi ne razumiju, nije stvar, hoće li neko da umre od toga ili sad, ne znam, nemam pojma. šta da se desi. Nije sama bolest ko bolest, možda i preležimo, dosta nas je možda i zakačilo, pa je preležalo. Nemaš prestav, možda ti imunni sistem otma i antitijela su se stvorila, izborio si se s tim. Znaš šta mislim da je od krucijalnog značaja? Nemamo, alarmantno je zato što se to širi brzo i zato što vjerovatno, ne vjerovatno, nego statistički mi nemamo kapacitete. Ono što sam ja čitao i što sam pričao sa nekim ljudima koji se bave tim. Znači, nemamo kapacitete kreveta i smještaja za zaražene. Nije problem ni za njih, neće ni oni umrijeti. Svi. Daleko od toga, možda će nekome biti loše, ali pazi, ako se čovjek guši i moraš da mu pružiš pomoć, a tamo u red čekaju ljudi koji imaju ozbiljne operacije, ozbiljne zdravstvene probleme, su na čekanju u raznim ustanovama. I sad ti ako zbrineš sve ove ljude koji dobiju koronu, kakva god da je, i moraš da ga zbrineš, ako se čovjek davi, ti ga moraš povezati na aparate, ne može on vata kiselnik po stanu, mora da se priključi, da se spasi, ma ne mora ni da umire, samo da mu je loše, ti moraš da ga zbrineš, to ljudi ne razumiju. I onda se dešava da ti nemaš kapacitete i onda mora da otvore sajam ili ne znam, arenu. Sajam, halu pionir. Razumiješ, tamo da stave one krevete kao da ljudi tamo šede ko psi, da leže, da to je katastrofa, vojna medicina. Znaš kad ti je vojna medicina? Ne daj Bože nikom da završi tamo. Ja mislim, brate, da ti je to ono, Sveleta zaboli noga, a daj mu tamo, aj amputirat ćemo mu nogu, pa, kidaj mu nogu. Ja to tako vidim, ajte mi kad vidim onaj sajam i ono onako da je ono posloženo. Pa vidi, tamo ni ljudi ne mogu da se posvete svima podjednako, mislim, realno je da biće sistemom mlađi opstaju, znaš ono. To je suština, to je ono što sam htio da kažem, nekako eto kao neki lik koga prate neki ljudi i ako mogu da utiče malo na svijest ljudi. Znači nije problem korona ko korona, nego ona se brzo prenosi i mi nemamo kapaciteta da prima. Ja mislim da je to i problem u Italiju. Jeste, pa njih isto to je iznenadilo, ta nespremnost i što nisu mogli da odreaguju da spase sve te ljude. Tako se meni to čini, jer onda umire čovjek koji ima problema, ne znam, ima rak. Treba mu hitna intervencija, kapaciteti su puni, raspada se čovjek jebiga. Ti ga onda možeš ga staviti i u mrtve sa koronom i bez korone. Znaš, on nema ga više razumije. A njegovi kući nisu kivni su i na koronu, i na bolnicu, i na teoriju zavjere, i na mene, i na tebe, i na sve. Nema obrazloženja kad umre. Eto, to sam ti da kažem, da sad, pošto znaš da ja volim da kenjam, volio sam barem i ovome nešto da kažem. Evo, ti daj pitanje. Nema, mene ste izgubili tamo, samo da ti kažem nešto kratko, to je, tu ste me izgubili. Ti klimaš glavom, a? No, još sad procesuiram ovo što imam ispriču, ja ću za 10 minuta to sve da skapiram. Mene je iskreno negativno iznenadilo odnos i ponašanje mladih ljudi koje bukvalno mi mladi treba da iznesemo sve ovo, razumeš, da budemo za primer, da ne znam, u svakom smislu te reči, ali generalno koliko mladih na polju, po kafićima, evo, tržne centre su relativno skoro zatvorili, ali visili su, razumiješ, i po tržnim centrima. Nekako kao da ne shvataju ozbiljno tu situaciju. Znaš šta mene fascinira, brate? Mi smo ti generalno zemlja neradnika. I ljudi, brate, samo kukaju kad će vikend, kad ću da sednem kući, kad ću da budem na terasi, da upalim pljugu, da popijem kafu. I, brate, sad im daš 2 nedelje, samo da su svi sedeli 2 nedelje kući, da nisu izlazili, da su, brate, možda bi sve bilo mnogo bolje, znaš. Nego sad odjednom neki bunt, ajmo brate, svi sad. O tome se radi. Mladi su možda i najveći problem. Ovi penzioneri, vidiš kako slušaju ovoga vladara. Da kažem, nisam teo da budem gospodina Rumbu kako slušaju. Kako slušaju, razumeš? Evo, meni baba danas dolazi i zove me i kaže, znaš da će Vučić da nam da po 100 euro svima. Sad ti je moj deda već prepisao sve na Vučića, gotovo, sve ide Vučku, ostaje. Sad nešto diskutujem, da skupimo te pare I one stare, one, kako se zovu, one deonice što smo imali svi po 1000 eura od onoga, kako se zove, Đinkića i taman možemo da idemo na Tajland opet. Eto, realno ovo je. Sada ćemo u martu. A znaš ti kad smo kod, kako Dinkić, jel? Dinkića smo mi vidjeli, brate, na ovaj aerodrom na Tajland. Možeš vjerovati. Ja, Kiza i Vasu, ja govorim, jeli ono, majke ti, ona je Dinkić, ona propaličina, evo, jeste enoga i gledamo ga sa ženom. To je tamo kad smo mi došli. Kako se zove, biće problem sad po pitanju MMA-a, vidiš, odloženo je dosta i vama borcima kao problem, vama su mečevi ono najveći izvor prihoda. Kako sada preživeti i održati svo to vreme? Mislim, još što najgore, vi ne znate termin kad ćete moći da se borite. On možda potraje do kraja godine. Pa nemam pojma, vidi, što se toga tiče, ja sam ti poprilično tu... Nisam oštećen toliko, jer ja iz sebe i dalje ne tretiram kao da sam neki profesionalni borac, znaš. Ono, ne borim se ja toliko često, jebi ga, imao sam i neke povrede, ajde to mogu da dodam na sve to, ali opet, znaš, ne živim ja od MMA, brate. Ja ako se borim se za nekih 300-400 eura, ako smem ušto toga kažem, ako ne, i sjeci slobodno, brate, to nisu neke pare da bi ja preživeo toga, a svaki put skoro slomim ruku. Tako da, brate, ono, znaš, ne živim ja od toga. Tako da, ja nisam pogođen, gospodin vjerovatno jeste. Pa znaš šta, Niđo, ja iskreno ti kažem, mislim da do septembra neće ništa biti. Ono, nažalost, sad jebemo mater, znaš šta, ja sam htio da radim neki meč i to mi je bio plan, nisam radio, možeš vjerovat, eto, godinu dana, meni to povatilo, KSW, zadnji put, ono, i sad kad smo pošli na Tajland ušao sam u neki ritam i sve to vratio se, spustio fino kilažu, mislim da mi na 70 ovako skinuo i ono da bi mogao, i tako sam i pričao sa Ivanom nešto da nađemo i tražili smo svo vrijeme i da sad ne pričam, bile su neke varijante i za, pošto znaš šta iskreno, mene samo zanima meč koji mene vraća u KSW. Jasno. Mene ne zanima, ako nemam interesa u nekom meču, ne vidim ni smisla u tome, onda neću ni da ga radim više. Znači, toliko mogu sebe da ispoštujem i nekoga ko mi pomaže oko toga da nađe meč. Znaš šta, iskreno nisam godinu dana radio meč jer nisam ni osjećao da je tolika pauza. Kapiraš, znači skroz mi je ono proletalo vrijeme ovako. Htio sam sad da radim taj meč, ali nekako to ti je sve... I te ponude što su bile, to ti je, kažem ti opet, meni to ništa nije garantovalo da me vrati tamo gdje ja hoću. Mislim, iako imam ugovor, ja moram da pobijedim meč neki da bi mogao da se... Jasno, da bi se od svih ljudi izborio za to mjesto. Jer znaš šta, sad ja mislim, baš smo Ilke pričali nešto, ako bude KSW u Zagreb, tamo septembar, oktobar, masu ljudi je potpisalo, znaš. Pitanje je koga će da zovu, kako će da zovu. Znači, svi su po znakom pitanja, znaš. A svi će da guraju svoje. A pogotovo nije, eto, dva eventa su se odložila, morat će da te ljude prepakuju sve da rade, mislim. Tako je. Ko zna tek to kako će da utiče na KSW u Zagrebu. A što se tiče financija, normalno, ono, otežano je sad, ne znam, eto, nema nikakvih prihoda dok se zalihe istroše, a onda, brate, vjeruj mi, iskreno da kažem, nemam pojma što ću da radim. Čak i treninge ne možete da držite. Pa ne može, to mi je najveći problem, ne mogu treninge držati, ne mogu ništa, a zatvorene su mi granice za Crnu Goru i tamo da odem stavit ćemo u neki karantin možda i... Znači, ludilo ono, nemam pojma, dok izdržim, a onda ako potraje ovo, onda ću ja da uzmem stvar u svoje ruke. Imam ja ovaj... Mogu ja da budem Dave i Joker. Napravimo, znaš kako kažu, nije ni Joker se rodio ko Joker. Tako je. Nego se postaje tako, znaš. Šta je Pavlom, da ne postane mnogo Jokera u ovo vreme, bit će ozbiljno ludilo, a blizu je toga. Ovo ti je vrhunski recept za to. To je formula. Jeste, ne, generalno, pazi, kad kažemo, malo smo i mi razmaženi, nije toliko teško u kući, ali opet kad pogledaš, ajde, mi imamo taj internet, imamo telefone, imamo PlayStation, ne znam, desi se. A zamisli ljudi koji nemaju ništa. Kako je tek njima? Znaš šta je meni fascinantno? Ljudi, gledam, masovno šeruju. Putin je kao nešto rekao, 2 nedelje kao si u kući, ne izlaziš, ako te vide na ulici 5 godina zatvora odmah. I brate, svi su oduševljeni ovde, kao brate, kakav car, kakav faca. Ima čovek kaže, jebote, budite kući, ono, 10 sati, budite kući 7 sati dnevno. Brate, niko živi, ono, svi živi moraju da izađu, ono, babe hvataju, ono, hvataju lika sa psom u Knez Mihajlovoj, brate, šeta psa u Knez Mihajlovoj. Ali to je prvo veče kad su oni najavili, u 6 je bila konferencija, on je čovek u 10 sati uhvaćen. Još se buni, kao pire se kapšenje. Pa da. Vidi, znaš šta je meni tu neverovatno? I onda se nađe neko i kaže, vidi, ove majmune biju ga. Ma ne da, vidi, ja nisam za to da policija bije građana. Ja sam za to da je treba. Ne, pazi. Gle, stani. Ja nisam da policija bije građane bez razloga. Znači, to mi je totalno, ne, ma ne postoji razlog ni meni. Ne postoji razlog, nijedan razlog nije da ga ti izbiješ. Ali vidi, iskreno ti kažem, znači, kad je neko takva majmunčina, da mu ti kažeš jedno i sad on se nađe pametan i izvede psa. Ja ne bi ga, brate, ni izbio. Samo bi ga uzobim u tijelo i bacio ga u kiselinu neku da se sprži s to. Majke mi jebote, pa jesi toliki rata. Jesi toliko debilan lik da ne možeš da ukapiraš, jebote, nego ti si se našao sad Che Guevaru da glumiš i revoluciju. Mislim, totalno debilno. Izašao si sa psom. A nije naivno, mislim. To nije ničiji hir da se sedi u kući. To je procedura koja mora da se ispoštuje da bi ovo što pre bilo gotovo. Evo, Kina je pokazala koliko je jaka država, zatvorila je sve na 2 nedelje, pukli su ljude koji se pravili pametni, imaju snimci na Facebooku, i rešili su problem, evo, već su otvorili granice i žive ljudi normalno. A žarište je bilo tamo. Ja imam 2 psa. I okej, znači moji psi, ono, moraju da idu napolje. Ja sam sad otišao, prebacio sam psa u Surčin, tamo imam kuću, imam babu koja će da brine o njemu i to. Ali cela poenta je, brate, da sam ja spustio psa na minut, tipa u 9 uveč, u 11, kako god, da sam ga spustio ispred zgrade, da me neko video, ja ne verujem da bi mi neko došao i da bi mi rekao, brate, sad ćemo mi tebe prebijemo, zašto ti ispustio psa na 5 minuta se ispiša. Ali burazeru, da si me našao u Knezu sa psom, znači u Knez Mihajlovu, a onda okej da me prebiju, ja da u pravosti. Pa moja majka bi prva rekao u pravosti da prebiju, brate. Slažem se, vidi, razumem, i kućni ljubimci imaju potrebe kao i mi da idu u WC i treba, okej, izletiš, razumeš, ispoliš cigaru, kev, ono šta, i ideš kući, a ne sad ti tu da šetaš po Knez Mihajlovoj s kevom ili, znaš, ali su kučkavi kad se skupe, pa svi ono tračave pričaju, pusti to, razumeš, bit će vremena za to. Ja baš vidim to kao provokaciju, brate, baš vidim to kao provokaciju. Prvi dan odeš u ulicu koja je ono, jebi ga, centar grada, najprometnija, ne možeš ti nikako ni da dođeš do toga, baš je on prošao, ono, dug put, brate, da dođe do tamo. Pa nema, naši ljudi, treba tući i udarati po džepu, samo to, vidiš da lepu reč, ono, ne poštujemo i ne cenimo. Znaš šta bi ja bi toga kažem ti, brate, kiselina, samo ga gurneš da se istopi i prospeš ono u zemlju, da iscuri. Majke mi jebote, nemoj me zajebavati, to su čoveče retardirani ljudi. Uzmi posle samo montaži, čuješ, uzmi samo posle montaži i stavi ono, kao TV, znaš. Efekat kiseline. To. Svele, da tebe pitam, ti evo već koliko, 4-5-0 imaš profesionalni skor, uz veliki broj amaterskih mečeva, jedan si od najvećih talenata MMA-a kod nas, malo su te povrede sputale da to možda pokažeš i ranije. Kaži mi, kako teče tvoj razvoj, kakvi su ti planovi, kakva je situacija u CDS-u? Pa vidi, prvo moram da ti se zahvalim na tome, ali ja mislim da to nije toliko objektivno. Jebi ga, ti i ja se znamo još iz TDS-a, drugari smo i recimo moram da ti kažem, kad sam se, posle ove povrede šake, znaš da sam napravio dugu pauzu, skoro 2 godine. I kad sam se borio, radio sam onaj u Vrnjačkoj Banji meč, ti si, brate, napisao post, znaš da ti se ja nisam ni javio ništa za meč, jer sam znao da ćeš da pišeš i tećeš intervju, a malo mi je bio pritisak, znaš. I brate, ti si napisao post koji je, ono, kad uporediš sa mnom, kao da je, brate, Dana White sad došao i dono mi je, brate, ovu, da samo potpišem ugovor. Brate, znaš koliko je to meni, ono, malo si mi nabio i neku dozu pritiska, znaš. Nisam ja, ono, ima tu dosta momaka koji se isto ističu, znaš. Nije to sad neka kao prebogata, kao karijera, niti sam ja neki preveliki talent, sve ide skromno kod mene, znači zato ja kažem, ono, ja smatram sebe da sam još uvijek protiv borac, da budem sutra živeo od toga, onda ću reći da jesam. Ovako, popravljam neke bazične stvari koje sam, koje Kameni vidio da su loše, da mogu da se poprave, radim na sebi, držim te neke treninge početnoj grupi, to mi isto okej, za sada, ništa, sad planiram da vezao sam ta 2 meča, posljednja 2 sam vezao tipa u 2 meseca, radio sam prvo tu Vrnjačku Banju, to je prošlo bez povreda, okej, drugi Grčku sam radio, tako da bila je neka priča da se nešto od aprila radi preko ovoga sudija ovog Čeha, onaj Jakub Miller, on i ja smo u dobrom kontaktu i on je kao pitao za neku promociju, međutim to je sad sve otpalo zbog ovoga, ništa, radim na sebi, pa ćemo da vidimo, idemo lagano. Jasno, kakva je situacija u CDS-u? Pa, znaš kako, Savo nas je uništio. Šalim se, nije dobar, pa ti znaš, jebote CDS, kako god da je situacija, uvek se ispliva kvalitet na kraju. Ima sad dosta dobrih pomaka, tu trude se, treniraju. Vidim, imate dosta mladih, Krenut će amaterski da se bore još malo, ima tu par amaterskih boraca, stanom trenira i Dušan Ilić i Filip Vujić od ovih, da kažem, profi boraca, tako da imamo čak i dobru sad kickbox sekciju, tako da dosta radim na udaranju, to mi je sad neki fokus, da to malo popravim i tako, malo po malo, malo nam Nemanja dođe iz Novog Sada, sa njim se malo razmene neke iskustva. Kameni, koliko sam ga razumeo, planira da pravi tako neku saradnju sa Nemanjom i ja mislim sa Unitijem, isto što mislim da će biti vrhunska priča i to je to. Kakva je situacija s tvojom šakom? Imao si baš onako malo težu povredu, operaciju koja je zahtevala dugo oporavak. Je li sad sve okej? Ja mislim, vidi, nije to meni prva povreda, tako da nije idealno, ali navikneš se, znaš. Nema tu sad kao... Ne može da se popravi, ne može bolje od ovoga. Mislim, bar ja sam se potrudio maksimalno da ispoštujem sve što su mi lekari rekli, da taj period oporavka dobro prođe, štedeo sam šaku, sad sam 2 meča odradio, nemam nikakvih povreda, tako da to je to. Trudit ću se i dalje ću da radim na tome da je što bolje oporavim i da ona što bolje i ojača i sve, tako da to je to. Sad je sve okej, sad je sve u redu. Da, Savo, koliko tebi, ajde da ako zanemarimo borenje, koliko ti nedostaje to držanje treninga i tvoja ekipa, tvoji sinovi, kako ti kažeš, da li ih držiš sad pod kontrolom dok je ova situacija ili su slobodni? Znaš šta, čujem se ja sa njima onako, svaki dan se poneka poruka pusti i to, šta ćeš, ne možeš ti, vidi, to su djeca koja vole da treniraju i oni su takvi kakvi jesu, ja pokušavam da utičem na njih koliko god mogu da razumiju ovo, da nije samo, eto, Vojče kaže da ode oko Pionira, kaže istrči malo tamo sam, ne može u kuću, imao je, kupio je neku krušku da udara, pa je slomio, pokvario je, vjerovatno je spavao i udarao je konstantno dok spava. A to je Vojče, realno. Šta znam, tu, mislim, sad sam Vojčeta spomenuo i Mikija, i Vekija, Rogija, tu, Luka, ima ih tu milion, Panda, ne znam sad, svi, manje više, nedostaje mi da vodim trening, nedostaje mi i ja da treniram, sve mi nedostaje, znaš kako, kad ti, to ti isto kao kad je čovjek bolestan. Znači ti dok nisi bolestan ne znaš koliko je dobro kad si zdrav. To si lepo rekao. I ovo, kad nema treninga ne znaš koliko je dobro dok ga ima. Znaš, nekad ti ono ujutru treba da ustaneš, jao brate, ko će ići sad krkjela tamo da me razvlače, ako ne ti se sad bi ga istetovirao Vigora ođe. Brate, napravio bi mu hologram da me samo maltretira nešto. Jebi ga, tako ti je, takvi smo mi ljudi, nema to, dok nam je dobro ništa se ne cijeni, a kad nam oduzmeš sve onda krenemo da plačemo i to. Mali, slabi, sisari, primati, to smo ti mi. Slažem se. Pre mesec dana, možda malo manje, ti, Vaso, Janković, Ilke, Žile, cela ekipa, bili ste na Tajlandu, prošli ste full kamp, Ilke je trebao da ima borbu, Vaso je trebao da ima borbu, ti si se onako baš i se doveo u red. Ja mislim da nikad nisi bolje izgledao. Kaži mi, kako si zadovoljan ovim pripremama na Tajlandu i šta ti je onako ostavilo najveći utisak na tebe? Pa gledaj ovo, nas tu par što si nabrojao pošlo, znaš kako, gledaj, Tajland, meni je ovo drugi put da idem u Tajger i odlučili smo se svi za Tajger. Prvo su Vasu Ilke hteli AK, ali na kraju smo svi, zato što nam je smještaj blizu Tajgera bio i iskreno sam Tajger kod Tajger je daleko najbolji džim na Tajlandu, što se tiče MMA. Ja sam, meni ovo kažem ti drugi put da idem tamo, malo sam više forsirao da idem na boks i na MMA, znači vjeruješ i kupio sam, što Vaso kaže, kupio sam štitnike, nijednom ih nisam stavio na nogu sem na MMA sparing. Nisam išao ni na Muay Thai ni na kick, znači odlučio sam se baš onako da idem kod Sema na boks i da idem na rvanje i džiu-džicu. I normalno imao sam neki program za teretanu, pa sam to sa krkelom malo morao da ispoštujem. I onda sam tako kombinovao, imao sam problem, jedan dan sam, ja mislim, preskočio trening, bio sa nekim Čečenom sam radio sparing iz kornjača, pa mi je bio pretisao rebra i sjebao mi malo međurebarni mišić, pa me to boljelo i to me boljelo i kad sam došao u Beograd, kad sam se vratio. Ja, to dugo traje, mislim. Dugo, nezgodna je povreda, nije kao što Ilketa je bilo boljelo kad smo u UFT bili baš dosta, mene nije toliko, ali ono, boljelo me na kontakt, izbjegavao sam onaj rvanje i džiu-džicu. Sad eto, mene boli to, to je jedina dobra stvar, što je ova korona donijela, to mi se saniralo skroz, ne osjećam da me boli. Što se tiče Tajgera, mislim, Pitos i Vasketa bili su stvarno vrhunski, i borci, i sparinzi, i to, znaš, to je varijanta gdje ima, na jedan trening imaš 100 ljudi, razumiješ, na MMA pojavi se 100 ljudi u salu, znači, bukvalno je to broj od 100 ljudi i to, nisu to, ja to ljudima pokušavam objasniti, nisu to ljudi, znaš, da ti sad od njih 15 možeš jednog normalnog da sastaviš. Znaš, nego to su sve kvalitetni borci. Sad neki su manje kvalitetni, neki su više kvalitetni. Da, to su kompletni izgrađeni borci, nisu rekreativci neki. Tako je, znači sve su profesionalci, suvi profesionalizam. Nema lakih rondi na sparingu. Pa nađe se neka laka, znaš, nije to sad, nije baš ni sad da nemaš ti tu, da su to sve neki vampiri vukodlaci, nismo ni mi od šećera, razumiješ, možeš i ti da izdominiraš i nađe se i po koja koska za pse, nego znaš šta je zanimljivo. Nekako i kad doći, pošto sve, kao i u prirodi, svi su odvojeni, nevjerovatno. Naprimjer, Čečeni i Dagestanci su ti u jedan ćošak. Ovamo su bijeli Rusi, pravoslavci, u drugi ćošak. Ovamo su ti Azijati, u sredinu su ti Britanci i ovamo u drugi jedan ćošak smo mi, Poljaci, Česi, Slovaci i tako. I znaš što mi je zanimljivo? Neće ovi Dagestanci i Čečeni, čoveče, da rade s nama. To ne mogu da vjerujem. Znači, toliko, eto, ja sam imao priliku da sparingujem na boks sa onim momkom što je prva KCA ili ACB-a, ona je Abdulaziz, što se maske... S njim sam sparingovao, stvarno ne mogu reći, on je ono bio... nije pravio nikakav, ali ovi drugi, znaš kakav je to stav, ja ti to ne mogu opisati, to je ono, ne znam zbog čega je to tako, ono, pretpostavljam, ali ne želim da vjerujem da je to zbog toga. Čuo sam od više ljudi isto da ne žele, da izbjegavaju, da su zatvoreni. To su nezainteresovani da se s nama, ono, u bilo kakvom kontaktu da su. A i ako spaninguješ, obično te pocijeni, ono, znaš, kao, a vjeruj mi, evo iskreno ti kažem, oni, nisi glupo je pričati o Dagestancima i Čečenima i ko zna kako i tamo ostanu kod njih, da ne dođu na taj ono. Ali ja ti kažem, samo da mu obriješ glavu i makneš bradu, samo psihološki da ga ne postaviš u poziciju da je on neki lik koji rva po planinama i tamo i svađa se sa kozama i međedima, to je čovjek kao svaki drugi. Znači, kao svaki. Rvaju dobro, rvaju bolje od nas. Nije to rvanje sad nešto, brate, da ti njemu ne možeš ništa, a on je tebe uvatio. Meni se dešavalo i na parter, na primjer, kad radimo kornjaču, da mi ne ustanu. Iskreno. Nije sad ono, ja nisam Habib, ali nije ono... Kažem ti, nije to sad nešto... Malo više smo im mi dali, napumpali smo im ego i dali da značaje nego da su oni. Bukvalno to. Ja mislim da smo mi od njih napravili, oni su kvalitetni, ja ne osporavam to. Ali ima tu, pogotovo ja sam to i sa trenerske strane posmatrao sutra, i ako se naprave neki rezultati, doće ti ljudi s nama, sa nekim mojim borcima da se bore. Vidim masu nedostataka tu i nerazumijevanja, masu stvari koje genetski imaju i koje samo koriste zbog dobre genetike i zbog nečega što im je, kažem ti, priroda sama po sebi dala da oni to rade. Nije to sad nešto da ti ne možeš mu ništa. Retko se pojavi takav lik, barem eto, nije se... Ne kažem sad, pojavi se da je 20-30 kila teži od tebe. Ovako, nije to nešto sad nemoguće. Dobri su, ali malo prenapucana priča. Kad smo kod Dagestanaca, evo da vas pitamo obojicu. Ves koja je trenutno najaktuelnija, da li će se održati, da li neće, meč između Habiba i Tonija. Ovo je koji četvrti, peti put da pokušavaju da se održe. Nikad bliži bio održavanje, evo sada, ne znam, vjerojatno ste pratili, ruska vlada je zabranila ulaz i izlaz iz Rusije. Pitanje gde će, da li će uopšte moći da napusti Habib Rusiju? Ko bi po vama pobedio u meču, za koga navijete? Ajde neku analizu za naše gledalce, vašu viziju tog meča. On ti je to 100 puta rekao, to se zna. Brate, ja iskreno sad sve nešto i ne bi volao da se taj meč desi. Ti si, ja mislim, jedini lik koji to ne bio. To je neko moje mišljenje sad, jer vidiš da se pokušava, da ne ide, znači treba odustati. To je to. A ovako, kad pogledam meč kao meč, iskreno mislim da će ga Habib pobediti. Jer ono, Ferguson je kao nepredvidiv, ok, tempaš, dobru džudžicu ima i ono, sa leđa je isto opasan i nepredvidiv, ali ako ga ovaj zalepi za žicu i ako ga dole ukuca, mislim da je to to. Nije da će tu biti kraj. Ili da će ga maltretirati možda, znaš. Jebi ga sad, možda ako to ode na one šampionske runde i to, ako ga Habib rvanjem ne umori previše, da će onda ovaj da pojača malo volumen i onda može da se desi da ga iznenadi. A ona priča da će da ga iseče, pa da će da ga, brate, da ga to nešto uzdrma previše, to je meni malo slabo. Ja, brate, radim sa momkom početnikom na treningu, slučajno ga udarim, posečem ga, on je ono kao, brate, ajde, kao šta radimo, kao okej, razumiješ. Mislim da ne može to da utiče na psihu takvog lika, on je baš ono šampion pravi. To je moje mišljenje. Jasno. Savo, ukratko, za one koji se sad uključuju na naš kanal. Znaš šta ja mislim? Ja mislim da će Habib da pobjedi, mislim da jednostavno ne odgovara on Fergusonu, tako ja to vidim. Sad da ne ulazim u analize, ali navijam za Tonija, znaš. Navijam jer sam proklet. Takav sam, razumiješ, ja imam isto što i ti, zao sam za neke stvari, razumiješ, ja volim da Habib ima taj jedan poraz. Meni to ništa ne znači, ali eto, takav sam. Čovjek sam, isto ko svi ostali. Jasno. Da li mislite da recimo u slučaju da Habib napravi neku grešku, mislim grešku, slično kao s Poirierom što je napravio malo lufta, da Tony Ferguson može to da iskoristi, znamo da on lepo pakuje te giljotine. Da li vidite tu možda neku prednost Tonija, da kažem, ako možemo tako nazvati? Može, brate, može svašta da se desi, jebote, može Habib da se oklizne, brate, i da ovaj baci kolano neko ono i da ga pogodi, brate, u korak, ono da zakorači da ga kolanom ugaci, ali znaš, ne znam, ja ne mogu da vidim, jebi ga, nadao sam se, deo mene se nadao i za Poiriera, deo mene se nadao, ne znam, za svakog pre toga, ali nije se desilo, ne znam, teško, jako teško. Habib, mislim, najdominantniji je borac u toj kategoriji, ako nastavi, bit će navedik 10 godina. Njegov stil borbe nije toliko atraktivan za gledanje, ali daje rezultat. Šta mislite, dokad će taj stil borenja koji su čečenski borci koji demonstriraju, ta kontrola, ta pozicija, to rovanje, dokad će to dominirati? Znaš šta, ja mislim da Habib prvo razlikuje se mnogo njegov ground game od svih Dagestanaca i Čečena. On razumije džiu-džicu, znaš. Nije on baš čovjek koji ne razumije džiu-džicu, on je perfektno razumije. On se, kad pogledaš meč sa Dustinom, ono, kad je radio, on te polupozicije neke, ono, u nekim skremblovima, u nekom dogfajtu, on to perfektno razumije. On te, ne znam kako da ti objasnim to, ko ne razumije, malo je teže to objasniti. Jednostavno kao da razumije na atomskom nivou to. Znači, on za svaki mikropokret od protivnika on ima rešenje. A to nemaju drugi Čečeni, znaš. Jednostavno nisu skilovani tako. Nije taj nivo. On je čovjek koji ima... Čovjek koji ima vrhunsku poziciju, ima završnice. Znaš, on je dosta ljudi završio. Sabitovao ih. Nije ih ugasio na ground and pound. Ima ground and pound volumen perfektan. Znači, onakav volumen je imao možda Fedor na početku. Ono kad je Pride. Niko nije imao onakav volumen ground and pounda. Ona je ritam. Onako. S tim što on ima... Razlik između njega i Fedora je što ova ima na bukvalno 10 puta većem nivou razmišljanja za ground game od Fedora. Ja mislim, znaš šta, mislim samo da on iz meča u meč će da se spakuje još bolje i na udaranje, a to je pokazao. I on, ja mislim da će da vlada dok god on bude htio to da radi. Evo Islam, njegov timski... I Islam isto nekako kao malo slabija verzija Habiba, ali opet dobro. Evo, zapazio sam na KSW-u Šamil, ne znam kako se preziva, iz UFD džima momak radio, ja mislim. Da. I on isto, recimo, sličan taj stil radi, ono isto je Dagestanac momak. Da li to kod njih svi znaju, da li mi je to što ti kažeš genetika, ili su sada počeli to da rade? Pa znaš šta, vidi, imaju oni, pazi, ne znam koliko si, ono, ja sam gledao neki klipove gdje Sonen proziva Combat Sambo i kao Sambo je smejurija, ovo, ono. I onda Habib priča, šta je Combat Sambo? Combat Sambo je modifikovan MMA. I još je brutalniji od MMA. Njihova verzija MMA. Znači, to kod njih je u tradiciji dugo godina, jel? Ne znam sad od kad je, možda Cvele zna, ja nemam pojma kad je startovao Combat Sambo. Onda su imali verziju Samba, ne znam, Combat. Da, nije. Čak i su dozvoljeni udarci glavom u Combat Sambu, koliko ja znam. Da, ono, headbutt ima. Znaš, ima nekih i ruskih organizacija koji imaju ta pravila. MMA su. Da. Tako da ono, što se tiče Habiba, ja iskreno ne bi volio, ali mislim da je on čovjek kojeg će teško ko dobiti. Vidi, može njega Tony da završi. Tony, sjeti se meča Tonija protiv Wanda Vanate. Wanda Vanata, ako nisi gledao taj meč, pogledaj. Gledao sam. I ljudi ako nisu gledalci, nek pogledaj. Wanda Vanata je njega prebio. Posprdao se s njim. Ja sam mislio tada da će taj Vanata da bude šampion, da je ono onaj čudo. Ali eto vidiš, završio ga je na bravo. Nije to, kažem ti, kad neko ima kao Tony, Tony ima jiu-jitsu mindset. To su nepredvidivi ljudi, znaš. Jer je drugačiji mentalni sklop u borbi. On čeka priliku i čim mu se ukaže, on te spakovao. Možeš ti da dominiraš. Pa kao i Kevin Lee što je dominirao recimo protiv njega i bio je spakovan na kraju. Tako je. Znači to postoji mogućnost da ga završi ovaj Tony. To nije niko isključio. Samo treba uvijek statistiku. Ako rade 10 mečeva, ja mislim da ga 9 kad pucava. Eto to. Ja, brate, ne vjerujem da može se desi tipa, mislim, kao da bude neki prekid ili nešto, a? Ja mislim da to može samo na odluku da bude da ga ovaj maltretira, jer ovaj, brate, se neće predati sigurno. Jedino doktor to može da prekine. Ili doktor ili ovo, ali vidi opet kad pogledaš, nije ni Habib lik koji uzima sada i pravi toliko štetu, znaš. On je više ono, igra na sigurno. Da, i više te psihički ubije, izmorite i izmrcvavite nego što... Santos te ukucava, da ti malo prostora, ti opet ustaješ, on to opet ukucava, popravlja, smara, non stop, pritisak. Meni to recimo isto, problem meni pravi, kad mi neko to radi. Znaš, baš umaram se dosta više od toga. Ja više jiu-jitsu volim, meni jiu-jitsu prirodnije mi je nekako i od udaranja i od drvanja, jer jebi ga, nisam ja ni čovjek koji ima neke... predispozicije da bude rvač. Konstitucija tvoja, da. Ali opet sećam se recimo s njim, kad sam radio ranije u CDS-u, kad smo radili jiu-jitsu, on ima to, da pritisak ti nabije visoko, ono težište iznad tebe, ne možeš, brate, pune mi se ruke, pune mi se noge, migoljim se, umaram se, znaš. Konstantno moraš da radiš i onda to te najviše umori. Jasno. Verovatno ste ispratili, John Jones ponovo je napravio skandal, opet nije to sad toliko veliki skandal koliko se njemu to prepisuje, pošto je on John Jones. U trenutku kad smo mislili da će da se bori, da nastavlja da održava taj ritam, evo on će sad ono, pitanje šta će biti s njim zakonski, kako vidite taj njegov postupak, mislim, čemu to? A meni ti je to ono, kao da sam pročitao u novinama, ne znam, temperatura danas, ono, vazdušni pritisak, ono, normali i to, meni je to regularno skroz, to je John Jones, znaš. To je on, pa da. To je on, da, nema on tu, ne folira se uopšte, takav je, jebi ga. I to je skroz, jebi ga, meni je okej, ja ga volim, meni je on ono, jedan od omiljenih boraca, iskreno. Takođe. Tako da to je... Vidi ovo, nisam rasista, neću da zvuči, da znaju ljudi, ali to je crnac, to je taj lik. Jednostavno to je, brate, taj, ja volim to, meni se to sviđa. Mislim, sad ne podržavam, ja ne bi volio sutra moj borac da dođe i da mu nađu pištolj. Ne podržavam, daleko od toga. Ali kad je neko toliki idiot, ne možeš... Da, on se ne poleva, nije on to sad uradio, on je takav. Ne, on je stvarno idiot. Ovo njemu nije poslednji put. On se polira u jednoj meri, kada dođe i kaže, brate, policajicu, a nisam hteo sam da pričam sa beskućnicima. A šta da kaže, hteo sam, vitlo sam pištoljem. Ne bi sigurno rekao, uzao sam pištolj i pijan sam pucao, razumiješ? To je skroz legitimno. To kažu neki ljudi poludeo, verovatno u karantinu, pa izašao malo da se opusti. Će onaj, moš misli onaj kako se opušta. Onaj bi to uradio da nema karate. A njemu, ja mislim da onaj lik, uglavnom, njegov život je GTA. Znači, ide, puca, pije, udara trudnice, siluje, sprda se. Troši pare, baca, ne znam, ono, razumiješ, ono je totalna jedna udala kompletna. Znači, totalni idiot. Ali ja ga volim, majke mi, ja volim sve što iskreno, pa i to. To je taj lik, ne moš ti njega sad, prihvatiš ga takvog, to je to. Ne znam kako nekako ljudi toliko ne vole Jonesa zato što je dominantan ili zbog te njegove strane koja nije sportska, ali opet to je takav lik, mislim, prihvatiš ga takvog da nije idealan primjer sportiste, ali da je opet s druge strane najbolji borac ikada. Sad komentari su počeli opet, narkoman, doping, sve. Da li ga ljudi, to je moje pitanje, da li ga ljudi mrze zbog te nesportske strane ili zbog toga što je tako dobar borac? Ljudi ga, brate, mrze zato što ljudima je, ja ne znam da to nama u prirodi, da mi sve mrzimo. Znači, ne možeš ti da, brate, ljudi mrze GSP-a, ti znaš što? Znači, jedan moj drugar, da ga ne imenujem, ali znao on ko je, kad je bila diskusija oko GSP-a, brate, GSP je pička. Brate, izbegava kontakt, on ide da te baci kad god ono, uvati tu raskoraku, ide da te baci. Eto ti, pička. Znaš koliki taj drugar ima mozak? Kao imamo ti mi dolje, brate, kod nas jedno drvo, jedna šišarka kad padne i onda imaju zrna u tu šišarku, pinjula. E to ti je ovoliko. Taj lik ti ima pinjulu. Daj, seci ovo. Nemoj seći ovo, stavi ovo. To, brate, čuješ samo takvu izjavu i automatski ga staviš, znaš ono, na mute do kraja života. Šta god da priča. Da vidi, kad vi gledaš njega, da ima onaj zvučnik prekrižan, da ga ne čuješ. Ali generalno, brate, ljudi ti svako ko je uspešan u principu mrze, znaš. Potajno. Ako ništa, makar ga potajno. Tako je. I kad šeta bolje ribe od tebe, ti si u pozonu, a, brate, vidi ovog, ono. A ne da pričamo o ovakvom uspehu. Slažem se. U slučaju da ne znam, dobije Robi ili nešto se desi, koga bi voleli, recimo, da gledate u borbi za titulu? Sa kim? Nisam ispratio. Kad bi otišao Jones na robiju, koga bi voljeli da gledamo u borbu? Jel kad bi otišao ili kad ne bi? Kad se ne bi borio, znači da moraju druga dvojica da se bore. Ko bi po vama zaslužio tu borbu u ovom trenutku? Ja bi, brate, Jan Blahović odmah. Znači, znaš, njega, pa nemam Reyesa bi stavio. Jer Reyes je ono, a opet, onaj meč zadnji je pokrljao se, nastavio bi Blahovića i Reyesa, ali Blahovića bi sigurno stavio, znaš. I tu Santos neka gleda sa strane, ako treba da ulema. On je povređen nešto, on se oporavlja od onih prednjih ukrštenih. Eto, tako gledamo. Tako bi ja volio bi malo to da krene naš, da i, na primer, Rakić da uzme ovoga Johnny Walkera. Što si ti rekao u podcastu, pinđiv da napravi. To bi ja volio da Acu uzme ovog Johnny Walkera, da ga pobijedi i to ga tamo plasira i onda tu je neđe opet, još jedan meč i opet da vidimo može li su top 5 ili tako nešto. Ali pazi za Rakića, Walker 11. On je objavio da je dobio nekog protivnika iz top 10. Šta misliš ko je to? Vidim, ljudi nešto pišu kao Kory Anderson smatraju da je. Sam misliš ti koga? Pa nemam pojma, možda je Rockhold. A on nije, mislim, u 10. Nije, jel? Nije. Ja mislim da je Anderson. Može, Kory Anderson, može. On je mnogo pričao u zadnje vreme, brate. Gustavson je tu, vratio se 7. na listi, ne znam. Nemam predstavu koga može da... ali volio bi da Rakić njega uzme, znaš. Mislim da bi to njemu bila vrhunska varijanta. To ja mislim. Jer to bi mu bolje bilo nego da je Ozdemira pobjedio. To je moje mišljenje. To smo Kole i ja. Ništa, Kole i ja smo isto to pričali pre, ne znam, pa pre, kad je baš počeo hajp oko Johnny Walkera, znaš. Ja mislim da je stvarno Rakić ono dosta bolji borac od njega, da bi baš poprilično bi mu lako to palo. Jer ovaj kao ne predvidi ovo ono, ali brate on ima dosta propusta baš. Pokazao je, da. Naludilo je dobio, mislim svaka čast za one mečeve, ali evo ova zadnja dva meča, dva poraza, tačno se videlo da ti borci na malo većem nivou koji malo bolje razumeju taktiku, vidiš kako su s njim ono, evo Nikita Krilo ga je baš onako lepo ga je pobedio. E vidiš, to nisam gledao, moram pogledati taj meč, zanima me kako je to išlo. Ali čuo sam da ga je pobijedio ono regularno, jel? O da, regularno bio bolji, ne može šta. Tako da eto, dva poraza, realno Johnny Walker ako izgubi sledeći meč, pitanje šta će biti s njim, 3 poraza u nizu, UFC ne voli to. Ostaće, brate, on. Ostaće ti on, zanimljiv je on, on je ono lik koji iskreno privlači pažnju. Neko voli da ga vidi fizički, neko voli onog idiota da kad pobjedi padne sam pa sjebe rame, znaš ono, ljudi vole... A neko želi da ga gleda da izgubi opet. Tako je, ima nas. Ovo je. Šalim se, nisam ja nešto, nije mi on, mrzim kad se, znaš šta ne volim, kad se digne toliko hype oko nekoga i onda ja uđem malo dublje u materiju i pogledam u neke mečeve prije, malo sastavim tu i onda vidim da nije baš, nema osnova za to, znaš, okej, ajde, nakautirao si, ne mogu ja da ti kenjam sad nešto, ti uradiš UFC, ja se ođe, razumiješ, ubijam da nađem meč. Poenta je samo, ne treba da se diže prašina oko nečega što ne zaslužuje da se diže prašina. Ima mnogo boraca koji mnogo više zaslužuju. Evo ti, na primer, sad smo se uvatili njega i Rakića. Rakić više zaslužuje da se oko njega diže prašina nego Johnny Walker, iskreno. A UFC je mnogo manje pisao o Rakiću nego... Nema, to ti tako... Njega su tek posle Manuve ljudi krenuli ono da... Te su ga tad zapazili. Morao je da ubije čoveka da bi ga zapazili. Tako je, nažalost. Da. Jedva čekam da vidim baš sledeći. Vidim da on trenira pun gaz, da je baš onako fokusiran. Baš me zanima ko je protivnik, jedva čekam da vidim kako će da odradi sledeći meč. Ja, mene zanima, znaš, zanima me šta se desilo prošli, to će se najbolje vidjeti na naredni meč. Šta se zaista desilo prošli. To je meni najviše zanimljivo. Kako će ići to? Kad smo spomenuli si malo pre prašinu, prosto moram da spomenem duel u regionu koje treba da se održi, koji su svi s nestrpljenjem iščekivali, Vaso i Kroata. Šta mislite o tom meču? Ko je po vama tu favorit? Ajde neka analiza, Cvele. A ja sam ti celim srcem uz psiha. Ja ne mogu da navijam za onog lika. Onaj lik mi je totalno antipatičan, iskreno. Mislim, ne ono, nemam ja ništa protiv njega, nemam pojma ni ko je taj lik. Antipatičan mi je, Vaso je drugar, Vaso je, iskustvo je na njegovoj strani, brate, sve je na njegovoj strani, po meni. Ja mislim da će ga Vaso pobediti. I mislim, ne bih volao da bude ista priča kao što je bila kao sa, ne znam, Živkom, da ono, diže se hype i onda, brate, bude loš meč. Više bih volao da bude neka priča kao sa Zvjerom, da se diže hype i da se onda porokaju muški. Ja bih volao da bude dobar meč. I ako Vaso pobedi na kraju, onda je bom. Jebi. Pa znaš kako, iskreno, vidi, ja za Kroatu znam odavno, i ono, i kad je na FFC bio i to, bila je vazda neka priča da je on potencijal, ono, ja nikad nisam ulazio u, tek sad ovo malo kad smo krenuli da spremamo taktiku, malo sam ono gledao šta, kako, mada nema tu mnogo šta da se vidi, ne što je on loš, nego što nema materijala. Ima taj neki njegov meč sa Pejićem, kad je izgubio, to sam pogledao, ali ne možeš ti tu ništa da vidiš konkretno, to je čovjek koji se to je prije 5-6 godina. Znaš, on sad, vidi, može da bude 10 puta bolji, a može da bude isti. To pretpostavku nemaš. Jedina činjenica je da taj momak zna vjerovatno drva. Ne vjerovatno, nego 100%. Sad, on, koliko ja znam, preferira grčko-rimski stil. Gabaritima, kako gledam taj meč, ja mislim da taj čovjek gabaritima ne može da se mjeri s Vasketom. Ja ti pričam sad kako ja vidim i jednog i drugog u najboljem momentu, znači ono, u najvećem sjaju, znači da Vaso radi stvari koje najbolje radi i Kroata, da rade najbolje. Da je taj meč, došao je taj dan, oni su se sreli i rade stvari najbolje, taj dan je ono, ja ne vidim kako može njega Kroata da pobijedi, iskreno ti kažem. Ne, onaj, znaš iz kojeg razloga, prvo Vaso je 85 kila sad. On će doći na meč toliko, 84. To je prva stvar. Sam konstitucijski, konstitucija Vasova, kad staviš ovog čovjeka pored njega, jednostavno dominantniji je fizički, jači je, konstitucijski. Mislim da Kroata bi mogo 6-6 da radi, a možda sa onom konstitucijom i 6-1. Mali on čovjek, ja vidim kakve su mu kosti, vidim kako je građen i to. Nije to ništa da me ne shvati neko pogrešno, a i da me shvati boli me kurac. Nije to ništa loše, to je jednostavno tako. Znaš, nije on zbog toga ni bolji borac, ni loši, ni bolji čovjek, ni loši. Nego jednostavno konstitucija mu je mala za Vasketa. Teško će ga bacit, to je moje mišljenje, pogotovo ako to ide greko-romani, znaš, MMA je ovo. A pritom, ko zna kako će se to odvijat posle 5 godina. A ko zna kako će se to odvijat kad on dođe, pa cijela sala mu bude jebala majku tamo. Pa kako će se odvijat kad budu tenzije, kad on vidi koliko ođe ljudi, pogotovo u Novi Pazar, znaš koliko Vasketa vole tamo. Ja kapiram da će njemu proradi neki inat. A kad krenu da pucaju šake na to, pa krene tenzija, pa ono, znaš, ti posle 5 godina dolaziš negde da se boriš nekim likom koji je za to vrijeme nije sjedao kući i prao sudove. Neko druže trenirao, tukao se, išao svaki dan na treninge. Tako da nije mjerodavno moje mišljenje, ja i da mislim da će Vasket da izgubi, ja bi rekao pobjedit će. Zato što je on moj drug. Ja ću reći to njemu, javno nikad ne bi to rekao. A stvarno iskreno mislim da Vaski ima 90% šansi, eto, Kroata neka ima 10%. Sad, meč je meč, razumiješ, ne znaš nikad kako će se odvija to. Može Vaso da ne može doći do vazduha i da izduši kao protiv Lemija i da ga, brate, tamo, razumiješ, siluje. Nije to ništa isključeno. Ali moje mišljenje, ja ne vidim tu neki veliki scenariju. Ono, da može da ide u više nekih smjerova. Mislim da je to Vasket tu pobjeda. Veliki hype se digao oko tog meča. Realno, takvi mečevi trebaju regionu. Kako god neko pričali, a to nije sport, to nije... Ovakvi mečevi privuku nove fanove MMA-a. Koliko god to zvučalo ljudima čudno. Pa ne, mislim, nemam šta da dodam na to, brate. Slažem se da je tako, to je to. Ljudi, redko ko isprva krene da prati sport zbog nekih tehničkih segmenta, ne znam, nekog kao, jebi ga, počne zato što je nešto atraktivno, zato što je interesantno, znaš. To je to. Ipak mi živimo u svetu realitija i farova, tako da prvo će ljudi to da prije. Tako je, vidiš, koliko je tu kod mene, koliko stoji ovih dana kod mene. Ukapiruje masu stvari. Ovo sam ja isto. Jebe, ja sam prvi rekao, Šta ćeš sad? E, ja ću, hoću li da... Ja bi sad ponovio. A ti moji seci. Čekaj, izlečio si ga od realitija? Znaš šta, vidi. Ja televizor nemam. Nema, on... Baba mu je slomila onu televiziju sa katodnom cijevi. I nema više tebe. Je neki Mića valjda prevario nekog. Onda se baba iznevjerava i slomila je televiziju. Znaš šta, složio bi se sa Cveletom 100% oko ovoga. Mora da se napravi takav neki meč i da bi privukao, nažalost, majmune sa grana. Znaš, to su ti banane za majmune. A koliko je taj meč realan, ja nemam pojma kao kvalitetom. Ja mislim da je to za Vasketa ono, lagan meč. Mislim, nije ništa lagano, ali eto, taj meč mislim da je lagana. Pogotovo što ima lični motiv. A njemu i trebaju takve mečevi, izvuku najbolje iz njega. To sam ponavljao već 100 puta i svi su, mislim, to je evidentno. Njemu treba nešto što će ga naterati, ne samo da dođe na trening, nego i da razmišlja o tom protivniku i što kaže, da bude agresivan. On je najopasniji kad se potuče, kad je agresivan. Slažem se oko toga, nema šta, voze njega to, ali pitanje, znaš šta ja često kad razmišljam o tome, stanem pa razmišljam, pitanje je koliko će takvih mečeva biti. Znaš, on već, ok, zna da ga vozi to. I vozi ga da ima neki motiv. Ali ti imaš motiv samo ovdje u regionu u smislu da si samo s ovim ljudima ovdje negde zavađen. U neku ruku, jel? Znači, Zvijer, Živko, svi su nešto oni tebe čačkali i ti si popizdio i krenuo da sad rešavaš to. Mislim da Vaske treba sad već polako psihološki da traži nešto, neki drugi motiv, jer na KSW, eto, kažem ti, dođe Mankovski, jednostavno nemaš priču tu s njim, a moraš da pružiš meč. Da. Znaš, neće vječito, nećemo moći da čekamo vječito da ga neko isprovocira, da bi on radio to najbolje. Ja, eto, nemam pojma, i kad nešto sastavljamo i kad treniramo, ja trudim se da nađem neku varijantu koja će od njega da napravi, mimo toga, hoće li da mu Kroata jebe sestru, da mu ne bude to motiv, razumiješ? Jasno. Ja bih volio to da nekako nađem rješenje za to, jer najlakše je, brate, kad ti jebe neko familiju, kaže ti jebem ti mater, ne treba ti onda ni meč. Ako je to iskreno, razumiješ? Ali ne smije to da te vodu. Jasno, i ljudi su to primetili, sada svaki borac koji nije toliko medijski aktualan i popularan, vrlo lako može da dođe do vas. Ne svojim borilačkim kvalitetima, nego znaš kakav je, kažeš 2-3 reči, par statusa, zameriš mu se i on će odmah da radi meč to. I ljudi su to iskoristili, iako su gubili od njega, dobili su medijsku pažnju i dobili su ono što su hteli. Kad pogledaš iz Vjeri i Živko, to su ljudi za koje je javnost čula posle tih mečeva. Verovatno je tako i za Kroatu. Mislim, za Kroatu su znali stariji ljubitelji MMA ovde, ali generalno ovo ćemo živeti na neki način karijeru. Ovo će sigurno, nema šta, on je... Zato i sam mislim da je rekao, gde je to bio? U inkubatoru. Mislim da je i sam rekao da mu je to jeste cilj. Da je zato i on... da je zato i došlo do tog meča, razumeš? To je to, nema on tu sad šta previše da razmišlja, ide sad tamo i ako pobedi, bomba, on je odmah skinuo je Vaso, odmah je prikupio sve njegove fanove, ljudi mrze, kao što je bilo i sad, na primer, jebote, to se desilo u UFC-u, sad baš smo neki dan pričali sa Aldo, Aldo ti koliko godina ne pobeđen, šampion nad šampionima, dođe Conor, pogodi ga jednom za 13 sekundi, Aldo Tanto, razumeš? Jeste. Tako da on možda igra na tu kartu. To je to. To ja mislim isto, brate, znaš, Kroata nema šta da izgubi s ovim mečom. On, ako pobijedi, on je napravio bum, ali ako izgubi, isto nije ništa, neće ništa biti. Samo mislim jedina varijanta je Vaski. Vaski jedino gubi ovome. To je moje mišljenje. Ne gubi s finansijske strane, a sve ostalo gubi. On gubi jer daje njemu šansu da se on probije, on gubi jer ako izgubi, kreće, vjeruj mi, ne smak svijeta za njega, nego ozbiljan problem. Znaš, nije to... Veliki je rizik, da. Veliki je rizik ni za šta. Zato ja kažem pre na početak kad smo pričali oko mojih mečeva, neću više da ulazim uopšte jednostavno ako ne vidim interes, ali ne interes samo novčan. Neću da uđem ako ne vidim interes da mene vraća tamo gdje ja hoću da budem. Jer ja imam jedan život. Znači, ako kažem sad treba uzeti lenir i mjeriti svaki korak svoj. A mora, mislim, samo tako može i da se napravi nešto. Ali eto kažem ti, na primjer, uzmi Vasketovu karijeru. Vaso da je pametniji bio ili da je imao nekoga pored sebe, da je to malo mjerio, ne ni blizu ovako, nego da je samo racijum da je radio. Taj čovjek bi vjerojatno napravio 10 puta bolju karijeru. Slažem se. To ti je to. Nema tu, tako da ono, sa Kroatom ja ne vidim smisla osim financija. Ostalo mi je totalno ono, mislim, dat nekome šansu koji nije tu 5 godina, a ti si za tih 5 godina napravio, razumeš, izgradio ime, napravio neku reputaciju i dođe neki lik, pojavi se, nije tu 5 godina, razumeš, kao ja hoću sad svoj. Iskreno ti kažem, ne vidim to, to mi je ono... Ali Vaske treba da se pazi, znaš šta, naiće ljudi koji neće biti, koji na kontu ove priče što smo pričali za to kad ga neko isprovocira da je on najbolje on. Naići ljudi s kojima će se boriti, koji će ga tapšati po ramenima. E to treba, tu treba naći formulu da kad je taj dobar prema njemu, da Vaske tu radi tu stvar. Ne znam, to ja moram isto da razmislim malo o tome, da pričam s njim o tome, da... Jer doći to vrijeme, znaš. Sigurno, sigurno. Kad si spomenuo njegovu karijeru i onoga da nema ko da vodi, mnogo je teško, konkretno pričam za Srbiju, kad pogledaš borcima iz Srbije. Mi ovde nemamo nikakvog menadžera, jakog, nijednog čoveka koji se zalaže za borce, koji vama nešto omogućava, koji se trudi oko vas. Vi faktički sve mečeve nalazite sami i jedni preko drugih ste kontakt. Koliko je teško boriti se na realno najvećim nivou u Evropi, ali opet bez ikoga, razumeš, vi te mečeve što dobijete, kažem ono, kontaktom vašim ličnim ste ih dobili. Znaš šta, Neđo, bolje ti je i tako da je, nego da imaš menadžera kakvog imaju neki. I da je teško to, tako jeste. Evo ti tipičan primer ti je Cvele. On mora da ima 50.000 sad kontakata sa raznim ljudima da bi došla šansa da on pokaže što zna. I to jeste generalno problem. Da bi se našao kvalitetan menadžer, kako ja to vidim? Ja vidim to da mora taj čovjek da voli ovo prvo. Da prvo mu je ljubav prema tome, a onda interes. Jer ne vidim drugačije smisao. Ti imaš ti menadžera i po Srbiji. Samo... Znaš šta, meni nije menadžer neko ko ti sređuje meč i uzme ti 20%. Jeste on menadžer u smislu, ne znam kako ti objasnim, ok je to, ali nije ti to, brate, sad Ivan i Soldić. Da, je to, mislim, znaš kako Ivan, pa na konto toga sam pričao, on ima Ivana koji će potoviti leđa za njih, razumeš, ali ovde nema taj čovjek. Tako, ovde to ne postoji, ovde ti je ono, ti njemu da, on je tvoj menadžer, ali baki... 20% daj. I još od 50 ljudi i na 20%, da. Jebi ga, to je tako, ne znam, eto, Cvele ne kaže, ne mora, za vrh Evrope, ali neka kaže ovako, generalno. Pa nema, to je ono, sve ste rekli, bukvalno, na šta ti se danas tretira kao menadžer? Prati, evo, da ti karikiram, ja vidim, meni se javi drugi, kaže mi, treba mi, imaš i nekog ko bi se borio u 77 kila ili ti, ili kao bi ti. Ja naravno vidim da je neka macola i ja kažem, brate, neću ja, ću da pozovem nekog nesrećnika, koji će, brate, da pristane za 500 eura, ja ću da mu sugradim 200 eura, on ode tamo pogine, ja uzem 200 eura, on uzme tih 500 eura, srećan čovjek ode da prehrani kući porodicu i to su i danas moderni menadžeri u Srbiji. Zato ja i nema menadžera. Koliko je teško, ajde ti si na Vaso, Savo, vi ste opet došli do nekog nivoa da znaju ljudi za vas, traže vas. Koliko je teško ti kao početnik sa par profesionalnih mečeva da uopšte nađeš, znači ne pričam ja sad o zavadi, to radiš bukvalno za skor meč. Koliko je teško dobiti priliku da radiš, s obzirom da nema toliko puno organizacija ovde koji to levišu to, kojima trebaju mladi borci? Pa vidi, prilika imaš, malo pre sam ti rekao, ima mnogo, znaš, ali koliko je ta prilika dobra za tebe, to je već pitanje, znaš, ako već hoćeš da praviš neku priču zdravu, da praviš neku, nazovi karijeru, onda moraš malo i da prekalkulišeš i da promisliš. Sad, možda će neko sad reći da sam ja pička, da ja tu, ali opet recimo, mogu slobodno i sad to da kažem. Zamisli, brate, ovo, lokalna promocija, neka, ponudi meni meč i ponude mi čoveka koji je 50 puta iskusniji od mene. I nije samo problem u tome što je taj čovek iskusniji od mene. Ja sam već prošao kroz... sam sa sobom u glavi svoje da ja idem, ako ću da se borim, ne mogu ja sada da idem samo i da pobeđujem ljude koji su loši od mene. Moram da se borim i sa boljim ljudima od sebe i da dobijem batine i da budem povređen. Jebi ga, takav je sport, razumeš? Ali, brate, kad neko dođe i priča ti da tebi pravi priču, a podceni te toliko i ne da ti bukvalno ništa, razumeš? Pravi zapravo taj lik, tebi ponudi formalno nešto, da bi ti odbio. Totalno drugi interes. O tome se radi. I zato ja mislim, zato ja toliko se često i ne borim. Nemam ja problem da se borim ni da izgubim, ali, brate, hoću da budem ispoštovan. Eto, to je to. Mislim da je to pravi odgovor. Ne, generalno jako je težak MMA sport, pogotovo na tim početcima, a ne znam, neki ljudi se zaluđuju i misle da se tu obrće neka silna lova. Kad pogledaš koliko ti uložiš u svoje pripreme, ti nemaš na početku nikakvih sponzora, suplementacija, ishrana i kad dobiješ ono, izvino gledalci, jebenih 200-300 evra, ti si u ozbiljnom minusu za prvih nekoliko mečeva, a opet godine ti idu, moraš da živiš od nečega, razumiješ, nije lako. Brate, ja kad sam se borio u Švajcarskoj, verujem, pristao sam na taj smak, na taj turnir tipa 7 dana pred, sam sam skinuo kilažu za 7 dana, nisu mi pratili ni kartu, brate, za trenera, išao sam sam, ono, na aerodromu sretnem Ilketa, on se vraća sa Megdana, kao, gde ćeš, kao, pa idem na smak, kao, šta ideš da gledaš, kao, ne, brate, ja se borim, i on kao, jebote, kako sam, ajde, ja ću, ti budem uglavnom, sasvim slučajno, brate, ne možda veruješ, odem tamo, povredim se, veruj mi, sve pare koje sam dobio tamo, imao sam 2 meča, prvi sam pobedio, drugi sam izgubio, tad mi je pukla i šaka, brate, sve pare koje sam dobio tu, sam tu istu noć pukao u bolnici, brate, u Švajcarskoj. I posle sam se drkao sa Dunav osiguranjem, iako sam imao osiguranje da mi to refungiraju. Znači, ne možeš da veruješ ko je ludilo. Zamisli, šipke imam u ruci, operacije, drmdanja i, brate, desi se to da mi Dunav ne isplati pare i, brate, ta klinika, Nemačka je zapravo bila, uzme, brate, i tuži me. I kreću, brate, da me gone. I kreću samo da mi dupliraju cifru. Ma ne možeš da veruješ ko je ludilo, brate. Ja, ono, stres, znaš koji sam doživeo tu. Tako da... Jasno. Nije lako. Malo sam kukao sada, ali, brate, čujte... Ako, pa mislim, nije naivna situacija, prošao si to na svojoj koži, na nekom samom početku karijere, ali dobro, opet, na neki način nije dobro, ali znaš u što si se uplao i šta možeš da očekuješ. Ja sam toga svestan bio što od početka, znaš. Ja posle sa Jovom, kad sam pričao, kad je bila ta povreda, on je kao, brate, ozbiljna je povreda, daj da stanemo, da iskalkulišamo, ja sam uvijek bio u fazonu, ne, ono, idemo dalje, čim ovo se sanira, ja se vratim u salu, ja sam odmah i tad kad sam imao te šipke, pucao neke kikove, nešto, znaš, ono, samo da se nastavi, da se trenira, da se ide dalje. jasno. Momci, mi smo ovo malo i odužili, ali nema veze, bilo mi je lepo i drago s vama. Za kraj pitanja imam jedno za obojicu. Kakvi su vam planovi, šta možemo očekivati od vas u narednom periodu, da li imate neki meč koji bi voleli da radite? Planovi su mi da nastavim da treniram, to je da iskoristim ovo maksimalno, da se ne samo da treniram, nego da se u svakom ono segmentu napredim. To ću neku knjigu možda da krenem i da čitam, šta znam. Totalno ono da probam da se majkim, da se u svakom mogućem segmentu popravim, da ostanem u formi kad krene ovo, da krenem da treniram, da ono sa Jovom, da nađem neki meč, da odradim taj meč i tako dalje, meč po meč, pa gde me bude odvelo, to je to. Jasno, Savo? Pa ništa, Niđo, i meni je to isto što Cvele kaže, samo ne da treniram sa Jovom. Sve isto, samo ne s Jovom, nego ja vamo ću trenirati sa... S kim ćeš ti da treniraš? Ja s Vasketom, Elketom, Igorom, Dickom, Stefijem, ima nas tamo. A ja ću sa Jovom, sam. Znaš šta, planiram da nađem meč. Sad kažem ti, nemam pojma koliko će ovo da traje. Prvo neki meč da se malo uigram, ali neće to biti neki kanta meč, znaš. Neću ja kanta meč, nego hoću, brate, normalan neki meč. To ću da završim sebi i onda da vidim mogu li, ako bude taj KSW ovdje, da li mogu da upadnem. Sad mi je cilj da me ne zovu 7 dana prije i 24 časa prije, nego barem 2 sedmice prije. Jasno, da imaš neku svoju priču, da izgradiš taktiku, kamp i da vidimo čega si. Ajde da vidimo, ja sam spreman. Nije mi bitno, vjeruj mi, za takvu priredbu meni nije bitno kogod da dođe. U 70. Niko. Znači, bukvalno, vjeruj mi, evo sad, kažem ti, bukvalno koje god borca izabereš, meni je to okej. Znaš, koji bi ja meč volao da gledam? Bilo bi mi zanimljivo, ti i ovaj momak što je radio sa Janičićem meč. Eto, ja odmah pristajem. Meni se njegov menadžer bio ljeti, prošlo ljeto, javljao u tog lika, da pita sam li ja zainteresovan i da oni planiraju mene i njega da stave. Imam poruke te sa Instagrama. Tako da ja što se tiče Šimanskog, eto, pobjedio je Miloša, ajmo, eto, neka pobjedi i mene. Ja bi volio, eto, i mene da pobjedi. Da proba. Ja bi volio da, bez zezanja sad, volio bi da radim s njim zato što dobar skill ima, znaš, bilo bi to zanimljivo. I dva različita stila imate, bio bi baš onako atraktivan, zanimljiv meč, sigurno. Tako, i on je i brz, i dobro džiu-džicu radi, i to, a mislim da sam ja malo boks popravio, tako da bi išli, tukli bi se i rvali i sve. Sviđa mi se taj meč, baš volio bi se pobiti s njim, baš. Eto, za Zagreb to bi bilo idealno prilike. Ovo nikad nisam rekao, ni za jednog borca. Sad razmišljam, nisam rekao, volio bi se pobiti s njim, a volio bi majke bi sa Šimanskim, lagano. I ono, imam i neki stav arogantan i to, volio bi baš onako da me udari šakom i ja njega. Da, i verujem da bi ti, kad bi ti KSW dao malo prostora, onako medijskog, tipa taj ceo fight week i kad bi ispoštovao celu tu proceduru, verujem da bi te i publika u Poljskoj izgotivila zbog tog stava i načina razmišljanja. Vi, znaš, samo imam ja jedan problem, Niđo, koji je što se tiče toga. Ja engleski, znaš, malo slabije pričam. Kao i ja, i meni je to isto. Ja, na primer, razumijem sve, bukvalno mogu ono i stručnu terminologiju za trening i to, ali da vežem riječ, malo mi treba da upalim, ali kad bi to krenulo tako, vjerovatno bi ja trudio se da ovako, na primer, kad dođe Cvele ili kad je Nikola moj tu ili Tijana ili neko da pričam engleski konstantno, mislim da bi mi ono lagano to, ali ovako me ništa ne vozi. Moramo na kurs neki da krenemo, da poboljšamo to. Sad vam je vreme, sad nema šta da se radi kad si kod kuće, imaš onaj Duolingo i samo roke, ba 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 ba. Evo, eto, učimo engleski i čekamo priliku. Momci, hvala vam puno ovom intervju, da vas više ne davim, bilo mi je drago što sam vas uhvatio kad ste zajedno tu to da snimimo. Kad prođe ovo sve, vidimo se prvom prilikom, čekamo novosti i čujemo se kada bude bilo nešto novo da snimimo. Neđo, vidimo se. Vazda, neka šede ti ljudi pričama da im ne bemo mater. Neću ništa da pričam, nisam lekar, ali brate, ispoštujte me, sejte kući da se ovo završi, da sve nastavi kako je bilo. Slažem se, da se vratimo nekim normalnim životima i da prođe ovo sve. Pozdrav za sve i hvala puno svima na pažnji. Vidimo se.